Ostajemo mi pričom u Beogradu. Oni kopaju, mi zatrpavamo. To kažu građani i aktivisti koji nastavljaju akciju protiv radova na Savskom nasipu u Novom Beogradu. Ko brani, a ko ruši ovaj deo priobalja? Da li je ugrožena bezbednost? Od čega strahuju stanari novobeogradskih blokova? Koje to radove izvode gradski komunalci? Da li je i Savski nasip postao poligon za političke obračune vlasti i opozicije? Evo, tome ćemo ovoga jutra sa Markom Stojičićem. On je glavni urbanista Beograda. Dobro jutro i dobrodošli. I hvala vam što ste došli da pričamo na ovu temu. Rekli ste da je laž da će radovi na Savskom keju ugroziti nasip. Prvo mi recite, kakvi se radovi uopšte na Savskom keju izvode? Evo, ja moram mali uvod, pošto, da kažem, verovatno ne prate svi šta radimo i šta je čitava ideja. Evo, podsjetit ću, pre gotovo 8 meseci gradonačelnik je donao političku odluku da uredimo Savski kej, da uredimo pitanje, odnosno da razrešimo pitanje splavova, kojih je tamo, svi se slažemo, previše, izgledaju loše, ugrožavaju stanovnike, ugrožavaju sve koji koriste Savski kej, tako da smo mi napravili plan koji je naravno uređen po zakonu, da oni budu dovoljno razmaknuti, da budu bezbedni, puno toga kao elemente za bezbednost i ekologiju smo uveli i došli smo do konkursa za postavljanje plutajućih objekata. Dobili smo, odnosno 28 lokacija je bilo na toj licitaciji, 28 lokacija je izlicitirano i naša obaveza je da za njih izvedemo legalnu infrastrukturu. Zašto kažem legalnu? Zato što u toj zoni blokova 44, 45, 70 i 70a imamo sada 100 splavova i oni svi imaju naravno infrastrukturu i ta infrastruktura je nelegalna. Ta infrastruktura ili prelazi preko keja, preko nasipa ili ide kroz nasip na različite načine. Tokom prethodnih nekoliko decenija su ti radovi izvođeni i tim radovima vrlo često je oštećivan sam nasip, sama konstrukcija nasipa i naša ideja, ne ideja, nego plan kako bi nastavili da sprovodimo ovo što smo planirali, što je naša i obaveza, ne samo da pripremimo infrastrukturu za te splavove koje su izlicitirali, već da uredimo Savski kej, da uredimo šetalište, da uredimo biciklišku stazu, zelenilo i da saniramo ta oštećenja koja su nastala ili vezivanjem splavova za obalu ili, kažem, tim nelegalnim bušenjem. E sad, za to smo izradili projekat koji je urađen naravno u skladu sa zakonom, koji su overili licencirani inženjeri. Ja kao tehničko lice ispred grada Beograda sam pratio ceo taj proces i u tom smislu svaku koju je trebao da učestvuje, učestvovao. Ne samo inženjeri koji su radili projekat, već i sva preduzeća koja su uključena prirodno u davanje svojih uslova, mišljenja za jednu takvu intervenciju. I došli smo do toga da smo dobili građevinsku dozvolu, naravno sve u skladu sa zakonom, da izvedemo radove na izradi jedne vodovodne cevi i kabla za struju. Sad to moram tako da kažem, zato što to je jedan bužir, ovako žargonski rečeno, kroz koji treba da prođe cev i kabla za struju, da napoji te objekte legalno, da svako plaća struju, da plaća vodu, da se zna šta je, kako to, da kažemo, se njima doprema. Zašto? Zato što imamo te nelegalne bušotine koje mi ne znamo da li su pukle, nisu pukle i one su nešto što ugrožava Savski nasip, jer ona kad pukne, ona može da ispira Savski nasip i mi da saznamo to tek kad probiju nasip. Ajmo sada redom. Dakle, zato što ova vaša priča, sad kako ste ispričali, to sve zvuči da tu nema nikakvih problema. Problema na terenu mnogo. Dakle, kada pogledamo sve ono što možemo da vidimo i u medijima, vidimo da ipak ima velikih rupa, da to nije ovako malo i tako dalje. Prvo je pitanje... Šta je velika rupa? Pa i to o tome... Sad ću i to da objasnim, da. Pa dobro, i možemo i o tome ćemo da pričamo. Ali mi prvo recite, dakle, ovi radovi se izvode u čijem interesu? U interesu vlasnika splavova? Ne. Ili u interesu grada? Naravno, u interesu građana, niti grada. Grad je neko ko sprovodi postupke u ime građana, a građani opet glasaju na izborima i izaberu nekog za neki program koji je predložio. Ali neću da ulazim ni u politiku, ni u političke motive ljudi koji se predstavljaju kao građani. Naravno da tu ima i građana, ali pričam na ove koji rukovode celim tim poslom. Ja lično mislim da Beograd treba da ima splavove. Također se slažem da ovaj broj splavova je nedopustiv. U tom smislu sada
nakon svega ovoga ostaće jedna četvrtina. Mislim da je to i primereno, u smislu potreba Beograđana. Također, dobro znam, živim ovde 48 godina, da većina stanovnika savskih blokova upravo i odlazi na te splavove, kao i svi mi koji ne živimo tamo. Tako da, očigledno da je to nešto što Beogradu treba i što je njegov jedan od karakteristika. A što je jedno od pitanja? Dakle, da li nam uopšte su nam potrebni splavovi, s obzirom da mnogi veliki gradovi, kako kažu, nema splavova. Ali dobro, to nije tema za danas. Neko donese političku odluku, ne kaže da ih nema ili da ih ima 500. Naša odluka je bila da rasporedimo onoliko splavova koliko mislimo da treba, i to je neki dosta manji broj nego što bi možda... A šta znači koliko mislimo da treba? Pa ste, mogli... Zašto ušte mislite da neki broj treba? Sad ću vam reći. Znači, ako krenemo od toga da splavovi mogu da stoje tamo i da nije nešto što je loše, ukoliko se tu radi na pravilan način, ukoliko oni u svom bilo kom smislu funkcionalizam ne ugrožavaju nikog, već budu samo nešto što je pozitivno, da ljudi uživaju na reci. Evo, ja sam siguran i vi i ja da smo bili ko zna koliko puta na tim splavovima i da ćemo nastaviti da odlazimo. Mi smo mi, ali mislim i na veliki procenat Beograđana. Tako da ako krenemo od toga da ostaju splavovi, njih ne treba da bude previše, i tako smo, kad smo crtali prosto te lokacije koje su bile predmet konkursa, došli smo do toga kad imaju udaljenja minimalno 15 metara, kad imamo zone gde su reni bunari, gde su sve elementi, vojska ima svoje uslove, svako ima svoje uslove, došli smo do toga da može da stane, ne znam, 32. Mi smo i to malo umanjili i došli smo do toga da 28 pozicija bude na licitaciji, izlicitirano je svih 28 mesta i sada idemo u realizaciju. Ne, ovo ceo je jedna mala stvar. Da vam kažem, uređenje savskog keja je dosta ozbiljan projekat i, da kažem, trajeći neko vreme. Ovo je jedan mali delić koji se zove vodovodna cev koja treba da pređe preko nasipa. Kažem preko nasipa zato što kroz nasip nije dozvoljeno. To, evo, kad me pitate kad sam prišao ovim građanima, odnosno građanima ovim što su bili na savskom. Što tako pod navodima? A zašto su to lideri političkih partija? Pa dobro, ima i građana tamo. Čekajte, i građani i taj deo struke tvrde sledeće. Koji deo struke? Pa koji te građane zastupaju. I kaže ovako, da se prestane sa bušenjem nasipa jer on štiti Novi Beograd od poplava i nije zakonski dozvoljeno da se po njemu kopa. To je tačno. Pa ko kopa nasip? Mi kopamo po površini nasipa, to je ono što ste rekli na početku, velike rupe. Te velike rupe su 80 cm dubine, to je, evo ovako, izvinite, to je ovako dubina. Ako je to velika dubina, onda stvarno ne znam što. Dobro, a dokle smije da se kopa? 1,20 m. Nasip se nalazi, konstrukcija nasipa, tako reći, se nalazi na 1,20 m ispod površine koju mi vidimo golim okom. I onih staza i onog zelenela i tako dalje. Tako da, u tih 1,20 m su dozvoljeni radovi koji se podrazumeju, upravo ovo što mi radimo. I 0,8 m je dubina koja je propisana kroz uslove koje smo dobili da možemo da sprovedemo tu cenu, znači ovako, preko nasipa, a ne kroz nasip. Ono što su oni sugerisali građanima da mi radimo je da idemo kroz nasip. Ne, mi idemo preko nasipa u dubini od 0,8 metara. Sve to što je kroz nasip, malo pre sam vam objašnjavao, ćemo da zapušimo svuda, da lepo uredimo, saniramo, da on bude bezbedan u celoj svojoj dužini, da sve lepo funkcioniše, da sve staze budu asfaltirane, popločene, koje treba da bude zelenilo, sređeno, klupice, ograda uz Savu i tako dalje. Dobro, a kako je moguće da, pošto ste vi bili, vi ste otišli na lice mesta, kako je moguće da niste uspeli da ljudima to objasnite? Pa zato što nisu želeli da čuju. Moja obaveza je bila da objasnim, ja sam mislio da dolazim na razgovor gde će oni dati neki drugi predlog. A s kim ste išli da razgovarate? Bili su tu kolege, nekoliko gradskih sekretara, direktori javnih komunalnih preduzeća, svih nas koji smo uključeni u ovo. I s kim ste želili da razgovarate? Pa ja sam, da budem iskren, neke od građana koji predvode, ja sam ne znam da li je Savski nasip ili kako se zove, Savski blokov, ima 2-3 udruženja, ako se dobro sećam. Dakle, je li vas neko pozvao ili ste vi sami inicijativno? Ne, mi smo tamo svaki dan, pratimo ovo, počinjamo radove i čuli smo naravno za taj skup u 11 sati, a kako smo čuli, ovo moram da pokažem, a zašto, pošto je vrlo važno. Ovo je letak koji je štampano i elektronski deljen građanima. Zašto? Zato da bi se okupili. I evo, da ste vi dobili letak i ja bih došao na ovaj skup. Kad vidite, sad ću vam reći zašto. Sve što oni kažu, dakle, ako imamo zakon o vodama, koji vi ga vrlo dobro znate... Voda ne smije da lažu.
A šta je laž? Evo sad ću vam reći. Evo da krenemo od ovog letka. Ovdje vidimo vodu, pliva Novi Beograd, plivaju savski blokovi, plivaju automobili, bicikli, kataklizma. Poplavlja se Novi Beograd, svi ćemo da se podavimo, da pomremo i to je motiv da dođete da branite da se tako nešto ne desi. Pošto ovo nije istina, ovo je prvo širenje panike i laž. Zašto je laž? Zato što mi savski nasip ne diramo. Mi idemo po površini savskog nasipa u bezbednom slojištu. Znači, niko nije nenormalan. Kako je to gradska uprava koja će da odobri takav projekat, što je još gore, koji je to inženjer koji će da stavi svoj pečat i da kaže bušite nasip? Niko. Znači, mi nasip ne diramo, mi ga saniramo, mi, da kažem, kozmetički ga sređujemo, stavljamo tu jednostavnu infrastrukturu kako bi razrešili sve ovo o čemu sam govorio, da bi mogli da poukidamo sve ove nelegalne priključke koje upravo i ugrožavaju nasip. Ja sam to prišao tim građanima, kažem građanima, pošto oni nisu mogli da dođu da reči, ovi koji su stvarno stanari tih blokova, neke, kažem, od njih znam. Koliko je bilo ljudi? Pa ne znam, 400 sad nisam, ja vam sad ne brojim, ali od prilike 400. I to sačekali smo se skupe iz svih blokova, bilo je na dva mesta sakazano i tako dalje. U tom smislu ovi akteri političkih partija su preuzeli reč i ja sam prišao da čujem prvo šta je tema, zašto se bune. I šta su vam rekli? Rekli su da, pitali su me da li rušimo savski nasip, rekao apsolutno ne. I sad to im se nije dopalo. I mislio sam da ćemo da razgovaramo o nekim tehničkim. Koji je ono papir koji ste vi doneli? O, ja sam doneo da pokažem, pošto su rekli nemamo dozvolu, nemamo ovo, nemamo ovo, sve sam lepo iskopirao, doneo i oni su lepo to iscepali i dokazali da ih ne zanima uopšte što imam ja da kažem kao neko koji je tehnički odgovoran za to što grad radi u ovom trenutku. Tako da nije ih zanimalo, to sad, ako tako zamišljaju svoju pravnu državu kad bi dobili na izborima, nek nam i mogu pomoći, ali hoću da kažem da smo i došli iskreno, nismo da se bavimo politikom, pošto ekipa koja je bila nije politička ekipa, nego je tehnička ekipa grada Beograda koja je trebala samo jednostavno da obrazloži šta radimo, da umiri građane i da ovakve stvari spreči. Zamislite sad kad bi rekli ova voda koju pijemo, potrovat ćete se svi. Ali pogledajte kako je to... To je isto, isto granga. Pa dobro, ali pazite kako je nepoverenje trenutno aktuelno. Dakle... Ako nije to nepoverenje, to je borba politička... Partija opozicijeni koje su se okupile, došle u svojim kombijima, koji su brendirani kao političke partije, koji su, kažem, razgovarali s građanima, nismo ni mogli da razgovaraju. Samo da vas vratim malo unazad. A zašto niste, ako ih je bilo 400? Zašto nisu mogli da dođu da reči? Pa dobro, ali vi se pomerite, ne znam, ako pominjete Ćutu i ostale. Dakle, pomerite se i razgovarate sa građanima. Zašto niste to mogli? Ali njima nije interes bio da mi kažemo kako stoje stvari i šta je istina. Njima je bio interes da naprave svoj politički performans, zato što lep je dan, verovatno nisu imali neku zanimljiviju temu, lepo im je tamo, ono lep deo Beograda i tako dalje. Samo malo da se vratim na građane, pošto smo imali dve tribine pre zadnjih mesec dana upravo sa građanima sa Savskog Keja, predstavnicima građana koji su i juče, odnosno u subotu bili. Imali smo i pre neki dan smo se videli u Urbanističkom zavodu vezano za planove detaljne regulacije za to. Dobili smo zvanično njihove sugestije, zahteve, šta sve da uradimo u savskim blokovima. Ovde parkiće, ovde nećemo, ovde hoćemo ovo. Mi smo to 95% stvari ćemo sprovesti. I kako to da na tim sastancima koji su trajali, baš smo onako iscrpno razgovarali više puta. Nikada nisu pomenuli ovu temu koja je bila tema u subotu i par dana pre toga. Kako to? Kad su znali, pričali smo o svemu. I o broju splavova i o pozicijama i zašto radimo, šta smo time dobili. O svemu tome smo lepo razgovarali. Odjednom, tema glavna, mi ćemo da uništimo, poplavit ćemo Beograd. Pa ko je nenormalno to da uradi? Samo mi kažete. Ja ne znam ko bi bio nenormalno da ruši savski nasip, prvo to je nezakonito. Pa čekajte, ali sve u redu, ali ako se to do sada nelegalno radilo i ništa se nije spektakularno desilo, je li tako? Mislite, nije se poplavio Novi Beograd? Pa nije se poplavio Novi Beograd. Pa imali smo sreće, ne kažem. Ja da sad vidite... Pa dobro, znate gde treba da se sanira to sad? Mi ćemo, to su kao arheološki radovi. Sve ono što vidimo ćemo da saniramo, upravo smo to i krenuli da radimo. Ono što vidimo, saniramo i bit će to dovoljno, ali ko zna koliko će to da traje decenija da mi vidimo gde je sve neko intervenisao zadnjih 40 godina. Dobro, ali u tom smislu, kad mi odemo odande, Savski Kej će biti bezbedniji. Dakle, vi ne prestajete sa radovi?
Ne, zašto bi predstavio? Pa ne znam, pitam vas, dakle, ono je vrlo neprijatno, ono sve što se dešava. Pa neprijatno je, nije prijatno, ali naša obaveza je da radimo. Kako ćete, dakle, tamo je policija, tamo su aktivisti politički, tamo su građani, dakle, to sve može da preraste u ozbiljan problem. Pa vi, možda, evo, sad radimo Višnjičku, možda dođu sutra u Višnjičku, kažu, nećemo 6 traka, odgovara nam 4 trake Višnjičke ulicu. Što ja znam šta njima možda padne na pamet u smislu aktivacije građana koji... Da li je možda i rešenje, ko sad može da se uključi? Dakle, ako aktivisti danas podnose krivične prijave zbog ugrožavanja nasipa, dakle, sve je vrlo nejasno sada. Tužilaštvu se podnose krivične prijave zbog odgovornih izvođača radova, zbog izvršenja radova koji ugrožavaju nasip. U toj prijavi tražit će se da tužilac izađe na teren da donese privremenu meru obustavljanja radova dok se ne utvrde okolnosti. Tu naredbu mora i policija da poštuje, to tvrde aktivisti. Jel vi sad očekujete da ćete dobiti blokadu dok se ne izabere neko sada nezavisno telo stručnjaka koje će proceniti da li da verujemo vama. A šta, kako to, kome verujemo, kome ne verujemo? Pa znam, ali ovde je sve stvar poverenja i nepoverenja. Kako ima, postoji zakon. Mi radimo sve što, pa generalno postoji zakon. Apropo, dokle možete misliti da... Ne, postoji, to je detalj zakona, da je metri 20 zaštitni sloj, da je dozvoljeno 0,8 metara raditi ove intervencije. Znači, to je jednostavan tehnički stav. Ali zakon koji definiše ko šta sme da radi, ko šta ne sme, da bi overio projekat, mora da ima i licencu, određeni broj, zavisno od toga šta projektuje, nadzor, upotrebna dozvola, sve to, sve to. Gledajte, pričamo o vodovodnoj cevi. Znači, zašto su podneli krivičnu prijavu, verovatno, da bi vi to pročitali. I ko zna koji još mediji, da bi to bila tema. Neka se oni rade šta oni smetaju da treba, mi radimo ono što je naša obaveza, to je da uređujemo grad. A šta radite danas? Kako vam je plan za danas? Pa vidite, mi kad se stvore uslovi, mi ćemo nastaviti radove. Svakako, evo, gradonačelnik... A kako se stvaraju uslovi? Pa kad prosto naši radnici mogu da rade svoj posao u skladu sa zakonom i u skladu sa onim što je njihova radna obaveza. A to je naravno da neko MUP će nam obezbediti uslove. To i hoću da vas pitam, da li je po zakonu i da recimo kad god se neko pobuni da može da ometa bilo šta? Pa znači svaki, dovoljno je da nekom nešto padne na pamet, jel? Bez ikakvog osnova i potkrepljeno nekim dokazima i da on odluči da je to. Naprimjer, fitness trener može da dođe i da nam kaže ovo vam nije dobro, nije u skladu sa zakonom. Ono što smo se dogovorili, ja sam gradonačelniku predložio da, naravno bez, naravno on je prihvatio, da ukoliko postoji neko koje je te struke, znači ima licencu lepo za tu vrstu građevinskih radova, odnosno radova na nasipu, da lepo nam se javi, mi nemamo ništa protiv da taj čovjek ili osoba ili gospođe ili gospodin prate ono što mi radimo, da budu neka vrsta, da kažemo, nadzora da prati. Naravno, imamo zakonski nadzor, ali nemamo nikakav problem da neko prati šta mi radimo, ali mora da bude iz te struke. Sada dolazi pravnik, ugostitelj, političar da nam utvrđuje tehničke elemente, to apsolutno je komično. Dobro, ali kome prepuštate... Neko oni imaju kontakt sa nama. Mislim na ove predstavnike ili građane koji misle, koji sumnjaju ovo što mi radimo. Nek prosto da dokažu da ovo nije ispravno, ne mogu, pošto jeste. Sad on može tehnički malo drugačije, levo ili desno, uvek može. Prosto građevinarstvo, tehnika su da nije 100% uvek samo jedan način. Ali kad ste napravili taj korak, onda mi se čini da sada idete ka tome što deo građana traži, kada kažu da se sve vrati u pređašnje stanje, pa onda da se oformi... Ne idemo, zašto bi odustajali? Pa ne, pazite, mi od svakog projekta možemo da odustajemo. Pa znam, ali ako radite projekat, a slažete se... Mi projekat je urađen. Pa dobro, ako radite po projektu, a slažete se s tim da neka cev može malo levo ili desno da ide... Pa da, to su kozmetičke stvari, ovo što ne menju suštinu. Pa znači, spremni ste na kompromis, na dogovor. Mi smo, ukoliko neko kaže, evo ljudi, imali smo bolje rešenje. Naravno, zato smo i bili u subotu. Da čujemo da li možda nešto nismo previdjeli, možda nešto može drugačije, bolje. Razumemo da neko ko živi tamo ceo život možda ima drugačiju percepciju svega toga. To je bio razlog zašto smo svi išli. I nikakvi nije bilo ni reči o tamo. Dobro, ali i šta ćete sad? Ćete kontaktirati i vi njih? Ili čekate da oni kontaktiraju vas? Mi smo išli u subotu. Oni, ponavljam, imali smo veći broj. Rekao sam, imali dve tribine, bili smo u Urbanističkom zavodu tri puta. Sve mi jasno, ali ste u subotu došli do situacije do koje ste došli, je li tako?
Došli smo zato što je to potpuno politizovano i to je politika, to nije tehnika, to nisu interesi tih građana, niti naša obaveza da to sve uradimo, završimo, da svi uživamo zajedno u tom sramskom keju. To je politika i to je jeftina politika. Ali se ja ne bavim politikom, ni ne razumem kako to, šta, niti me zanima. Niti vas pitam politički, pitam vas... A da, politika je ovo proizvela, nije proizvela... Ok, nego vas pitam... Ovo je politika i to ne bilo zna. U praksi šta ćete vi sada? Dakle, šta se danas radi? Nemamo mi šta da odlučujemo ovako ili onako. Mi smo, kažem, krenuli u to, ponovljam, vraćam se, gradonačelnik je donao političku odluku. Mi koji se bavimo tehnikom, tehnički sprovodimo u skladu sa zakonom svaku političku odluku. I to je to, nema tu mnogo filozofije. Znam, ali ste onemogućeni da obavljate, je li tako? Pa dobro, stvorit će se uslovi, nije prvi put. Ja se sećam, eto, toplični venac, imali smo neke dame koje stanuju na topličnom vencu, koje su imali 3 automobila, pa im nije odgovaralo što neće moći da parkiraju ispred svoje zgrade, pa su sedeli u kašici od bagira nekoliko dana. Pa dobro, šta sad, stvorili su se uslovi, pa smo završili toplični venac, pa je dosta... I lepa ona pjaceta i pešačka zona, bar ja mislim da je baš. Dakle, vi čekate u stvari da... Mi radimo svoj posao, zna se koja institucija, šta treba da uradi u celom tom postupku. Oni imaju prava da se bave politikom, ja samo apelujem da ovo ovakve nedopustive stvari stvarno. Evo, sutra možda vidimo da voda, ono što sam rekao, ili ne znam šta, da vazduh, ne znam šta je, ili ptice, kao u Hičkokovom filmu, sve će da dođu, sve će da se povade nam oči i tako, ko zna šta se, možda im padne na pamet. Dobro, ali odgovorno tvrdite da sve radite po zakonu, da brušite do 80 cm, da je dozvoljeno 1,20 m, odnosno do 1,20 m i da ovde nema nikakvih problema po opštinu Novi Beograd i poplavljivanje iz. Pa evo, naš gradonačelnik je iz Novog Beograda, bio predsjednik opštine 10 godina. Mislite, ne biste njega poplavili? Pa naravno da ne njega, nego nije bi on valjda učestvovao u tome. Ako im je to olakšavajuće. Ne, ali stvarno, mislim, baš je ono. Dobro. Recite mi samo za kraj, pored Skupštine nađene grobnice i kameni sarkofazi, dakle, to je danas u medijima značajno otkriće arheologa u centru grada prilikom priprema za iskopavanje podzemne garaže pored Doma Narodne skupštine, inače u samom centru grada. U javnosti se povela priča da su pronađeni ostaci nekada najveće džamije na ovim prostorima. Šta je pronađeno? Jel znate? Ja sam, da budem iskren, još to naš muzej grada radi arheološke radove za potrebu izgrade te javne garaže koje će se nalaziti ispod toga, znači vratit ćemo park preko da ne bude i tu frke. Ne znam tačno šta, znam da ima dosta toga, sad to nije možda onako, možda u nekom obliku, kao što ste rekli, da to može bude vidljivo, ali sigurno ćemo imati u dokumentaciji foto i u nekim doktorskim radovima, verovatno u budućnosti, dosta toga što može da bude izvučeno iz ovog lokaliteta. Dobro, ali šta se radi u ovoj fazi? Dakle, kad se dođe do nekih arheoloških nalazišta, iskopina, dakle, jel se onda radovi obustavljaju dok se ne završi? Ne, pa to nisu značajni arheološke nalazište, nije. Nego su arheološke ostaci koji se, na sad ja nisam iz te struke arheološke, da znam tačno kako se postupa s njima, ali svakako deo ide u neki muzej, deo se priprema fotodokumentacija, odnosi se dalje. Znači, nemamo neki onako deo grada, pa u tom smislu da nešto očekujemo tu vlasinu. To je moje pitanje, obustavljeno? Ne, nije. Pa radi se, još uvek su se radi okolo. Još uvek su arheološki radovi. Biće, naravno, izveštaj šta je pronađeno, kako i zna se kako se. Ne mogu da ulazim preduboko, nisam tačno još obavio s njima razgovor da vidim šta, kako tu, šta je pronađeno. U Vasinoj očekujemo dosta toga dobro. Da, dobro. Hvala vam mnogo na gostovanju i čekamo da vidimo kako će se danas sve odvijati na Savskom keju i da li ćete napraviti neki dogovor u krajnjoj liniji na kraju sa građanima. Zato smo tu. Da, sa građanima Novog Beograda. Muzika.